Deste ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Prvenstveno želim da vam se zahvalim za toliki broj vas koji je zapratilo moj kanal i toliko divnih komentara da želite da vidite još videa. Mnogo mi je drago zbog toga i hvala vama svima koji niste zapratili, a pogledali ste. I to mi zaista znači. Nisam očekivao da će baš toliko ljudi da bude zainteresovano za moj privatni život. Naime, hvala vam puno. Ukoliko niste već, ne zaboravite na subscribe i ne zaboravite na zvonce da vam da notifikaciju za nove videe koje dolaze. Kao što ste i sami tražili, jeste da snimim video o tome kako sam ja otišao na brod. To će biti jedan veoma dugačak video, tako da ću ja verovatno da vam to podelim na dva dela. Na deo do broda i na deo na brodu. Tako da, uživajte u današnjem videu, bit će veoma zanimljivo, bit će dosta priča koje možda vam niko do sad nije otkrio, zaista, i bit ću brutalno iskren kada je u pitanju posao na kruzerima. Ono što sam ja danas obukao, to je moj današnji outfit. Vidim da je to veoma popularno da svi youtuberi kažu što to nose. Tako da, ja sam se danas za moj radni dan u salonu, kao i svakog, odlučio da to bude Zara. I ja na sebi imam Zarinu belu košulju. Da, mnogo divna. Imam Zarine pantalone. Evo ih! I huarače. Evo ih! Možda bi trebalo malo da se udaljim, a? Okej. Trudit ću se da vam u ovom videu, kako budem pričao, ubacujem i neke fotke moje od tada. To je bilo davno, boga mi, pre... ne znam više nija koliko tačno godina. Tako da sam ja izgledao sebi veoma smešno tada. Sećam se sam imao neku izblajhanu, neki kao ombre nešto, žuto gore. Bilo kako bilo, vidjet ćete fotke, pa da počnemo. Ja sam, što sam već spomenuo, dobio eto tu inspiraciju da bi trebalo da odem da radim na kruzerima i tada mi je sve to izgledalo veoma čudno. Zato što nisam mogao da zamislim sebe da radim na prekookeanskim brodovima. Isto tako nisam baš bio neko ko je putovao tako daleko. Ali sam bio klinac koji je radio astrološke natalne karte non stop. Mislim, ne ja, meni su radili, obožavala sam da idem na tako nešto. I sećam se da su mi uvek svi govorili nikako preko okeana. I tad mi je eto i to bilo još plus u glavi da ne bi trebalo da radim takav posao, ali mi je bilo uvek zanimljivo. I negde mene je to ostalo u malom mozgu da bi bilo cool ukoliko bi se takva mogućnost dogodila. I ja sam upoznao jednu devojku koja je u salonu gde sam radio, koja je radila na brodu i ona mi je posavetovala da postoji jedna slovenačka agencija. Ba da, ali je problematika, pošto ja kad počnem, to moram da naglasim, kad ja počnem da pričam, ja se trudim da to pričam veoma brzo, ne znam što zašto se trudim oko toga, ali i onda baš ne vodim previše računa toga kako nešto izgovaram, pa zvuči veoma nepismeno. Bilo kako bilo, slovenačka agencija koja je regrutovala ljude sa ovih prostora da rade na prekookeanskim kruzerima. Ja sam dobio adresu, mail adresu na kojoj da se javim, poslao sam svoj mail koji je u tom momentu zvučao, mislim, veoma glupo, ali verovatno to svi tako rade. Ja sam poslao dobar dan, ja sam Vladimir Popović, želim da radim na brodu. I ta firma se bavila isključivo regrutovanjem ljudi za prodavnice na brodu i za spa centar. I zatim su oni meni vratili mail
veoma, veoma brzo, iznenađujuće brzo, onako nekoliko sati, da je to sve super i okej, okay, na koju bi poziciju ja da konkurišem, ja sam rekla za ženskog frizera, i tada su oni rekli da postoji kao taj frizer, nema baš samo ženski, ja sam rekao okej, okay, frizer, i rekli su mi da ja dođem u Beograd, gde će se organizovati sastanak. Eto, najprostije rečeno, sastanak gde će nas ispitivati određene stvari koje oni žele da znaju o nama i da je potrebno da donesemo najobičniju dokumentaciju sa sobom. Znači, izvod iz matične knjige, državljanstvo i tako to. Znači, ništa specijalno. Seo sam u bus. Mojima, naravno, uopšte nisam rekao da ja idem, ja sam samo rekao da ja idem za Beograd. A pošto su oni navikli da ja izlazim i imam društvo van Zrenjanina, već sam vam pričao, sam završio srednju u Novom Sadu, tako da je bilo potpuno normalno da ja kao, eto, odlučim da idem za Beograd. Ja sam došao ovde, to se održavalo u hotelu Slavija, i ja sam na taj sastanak stigao i to je bilo pa, preko 100 ljudi, sigurno. Koji su, tipa nešto nalik nekom koncertu je to izgledalo, bar meni u tom momentu, debilu malom. I ja sam ušao tamo, vidio sve te ljude i mislio sam da je to neka ekskurzija, mislim da to, znaš, oni se čekaju mene, jel da? Što bi se više ljudi prijavilo za tako to? Pričamo o vremenu kada nije svako išao na brod i kada ste iz jednog grada imali petoro ljudi koji su tamo i ceo grad zna da su oni otišli i to nije bilo kao što je sada da bilo ko ide na brod i da je to toliko dostupno. U tom momentu je to bila, ne znam kako uopšte da vam objasnim, to se tek pojavilo tada, mislim, nije bilo nešto što je trajalo 150 godina ranije. E, i ja sam otišao tamo i onda su nas ubrzo sam ja shvatio da se tu radi o svim tim ljudima koji su se prijavili isto kao i ja. Nije mi baš bilo sve jedno, ali kao ajde okej. Okay. Oni su nama tu održali određeno predavanje, kako će to izgledati. Ja sam tog trenutka skapirao da to uopšte nije ta vrsta konkursa na koju sam ja otišao. Ja sam mislio, to je to, ja sad tamo odem, oni mene nešto pitaju, odgovorim, oni kažu, bravo, ideš na brod. Ne. To je bila priprema, samo priprema, na srpskom jeziku, samo je bila priprema za to što sledi. A to što sledi je bilo kroz par dana, gde sam ja na toj pripremi, eto, to ćemo tako zvati, znači na toj pripremi, na tom sastanku sam ja shvatio da će tu dosta veliki broj ljudi otpasti. Isto verovatno kao i ja, iz razloga što vi tamo, prvo ja tog momenta stvarno nisam znao ništa o tome, i ja sam tamo otišao u neznanju, nemam pojma ni šta me čeka, ni na kraju krajeva ljudi, ni što sam ja tamo otišao, mislim, ja sam otišao kao budem frizer na brodu, ne znam ništa, očekivao, jesam iskreno, da je to sad, vi odete tamo, oni vas nešto pitaju, vi kažete da, pokažete nešto kako radite ako baš mora, i oni vam kažu, super, evo dajmo ti 1000 euro platu, ti idi tamo, radi putuj svetom. Ništa od toga nije tako. Poenta je da vi kada odete tamo, oni vas pripreme, eto, na toj pripremi, tom sastanku, da će vas to da košta preko 1000 eura. Znači, sva ta igrarija oko svega toga, znači, neće oni vama ništa da plate, nego ćete vi da platite preko 1000 eura. E sad, vi ne plaćate njima ništa, ali plaćate vize, papirologiju, prevode raznoraznih dokumenata, avionsku kartu, morate imati novac prosto kod sebe za svašta nešto što sledi. Onda sam ja čuo da ja idem na neku akademiju tamo, da ću ja biti u Londonu nekoliko meseci, pošto se radi o britanskoj kompaniji. I to je nekoliko nedelja, izvinjam se, ne nekoliko meseci, nekoliko nedelja ću biti u Londonu, samim tim kad vam neko kaže živeću tu u Londonu nekoliko nedelja o svom trošku, ok, imate smešta, imate hranu, ali mislim ne možete samo spavati i jesti, apsolutno znate da vam treba određena suma novca.
I većina ljudi otpala tog momenta jer su došli ljudi koji zaista nemaju 1000 eura. Ja ne mogu da kažem da sam ih ja u tom momentu imao, eto, izvadiš džepa 1000 eura, idem ja na brod, ne. Ali nisam imao tu taj neki gubitak vere da ću ja imati tih 1000 eura, će stvarno tići. Nego je meni bilo, kad je ona spomenula u priči tih 1000 eura, ja sam bio kao, ok, idemo dalje. Oni su tada nas pripremili i obratili su nam pažnju da treba da vodimo računa kako ćemo se mi obući tog dana kada dođemo, da će biti isključivo na engleskom jeziku, znači nema ni jedna reč na srpskom da se progovori, da se od nas očekuje da mi tečno pričamo engleski, pa se onda odjednom se pojavio neki drugi jezik pored engleskog koji mi treba da znamo, pa sam ja kao odlučio da imam 3 dana da naučim italijanski. I molio Boga, naravno, niko ništa neće pitati ni na engleskom, kao ni na italijanskom, pošto je moj engleski u tom momentu bio ovakav. Ja sam znao da kažem yes, no, thank you, goodbye i cat. A cat sam znao da kažem zato što imam mačku kući, mislim, kod mojih, tako da, eto, kao, eto, to je sve što sam... I znao sam love da kažem, eto, I naravno, ja sam bio od onih koji su super razumeli. Znači, ja razumem kad neko nešto priča na engleskom, ali ja da progovorim, ne de Bože. Ima sam tu neku vrstu blokade, nazovimo to tako, tako da sam ja se vratio u Zrenjanin i otišao da kupim prvu svoju kravatu. Pošto sam imao odelo, ali nisam imao kravatu, onda sam otišao da kupim prvu crnu kravatu i obukao sam se onako baš poslovno. Znači, ono, bela košulja, crna kravata, crni sako, crne cipele, crne pantalone. Imao sam neku glupu aktašnu koju uopšte ne znam ni što sam uzeo, ali okej. Cijela ta manifestacija oko tog odabira ljudi koji će raditi na brodu se odvijala u hotelu Rex, koji je u Sarajevskoj ulici u Beogradu, i mi smo trebali tamo budemo, ne znam ni koji je dan bio, ni da li je bio vikend, nije bio vikend, ne sećam se stvarno. Znam da smo trebali budemo nešto rano, jako ujutro, tipa 8, i da mi sad tamo se svi sakupimo i nakupimo, jel da? Međutim, ja nisam znao da onaj razgovor pređašnji bio vođen nekoliko dana uzastopno, tako da ja sam vjerovatno bio na jedan od posljednjih tih razgovora i ja sam došao sav bitan, znajući da će od tih stotinak ljudi koji su bili na toj pripremi razgovora sa mnom odustati zbog novca, i ja sam bio, ma šta, doći nas 30 i mi ćemo kao super, od tih 30, 20 će da otpadne i 10 će da prođe, čao. Dolazim ja, sećam se, mislim, ja tad nisam živio u Beogradu, ja ujutru ustanem što bi moj dede rekao, u 6 sati, sve se sada tako spremim, super. Bilo je neko letnje vreme, nije bilo ni letnje, bi septembar neki bio, oktobar, ne sećam se. Znam da je bilo toplo i onda ja sedim u tom modelu na autobus, pa autobusom do Beograda. I dođem ja, nađem taj hotel Rex, super, sve stigu, naravno 100 godina ranije. I inače mrzim da kasnim, mrzim ljude koji kasne. Znači, mrzim i mrzim ja da kasnim. I ja naravno dođem, sednem, popijem kafu u nekom kafiću i ja sam se tresao kao prut. Znači, ja sam ponavljao u svojoj glavi šta ja trebam sad tamo da kažem. Dobar dan, ja sam Vladimir, ja želim... Mislim, oni su nas pripremili da će otprilike biti neka pitanja poput, zašto baš želite raditi na brodu, zašto baš ta kompanija, ljudi, nemam pojma zašto ta kompanija, u životu nisam čula, postoji ni jedna kompanija, okej, sad znam za tu, ali ne znam i za jednu drugu, mislim, glupo je pitanja, ali okej, oni sad misle, ja znam sve. I, zašto baš ta kompanija, zašto baš na brod, pa koliko sam ja frizer, pa koliko godina se time bavim, pa koliko ja imam godina, pa gde sam rođen, pa tako, ta neka osnovna pitanja. I sad ja, naravno, sedim, pijem jutarnju kafu u nekoj kafani, da ne kažem birti, kafani, veoma blizu tu, i ja sam se stvarno ljudi tresao, mislim, bez šale, ja sam sedeo, pio tu kafu i ovako, mislim da sam popušio jedno 15 cigareta, razmišljajući, to je meni tog momenta stvarno bilo big deal, znači, bez šale, ja sam samo ponavljao
to, ja sam Vladimir Popov, dolazim iz Rejne, frizer sam toliko godina, školovao sam tamo i tamo, drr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 
eto, ne smeš da kažeš da je zbog para, jer me neće primiti, pa ne smeš da kažeš da je zbog putovanja, jer to opet neće primiti. Pa sam onda ja rekao kao ja želim da idem tamo da upoznam nove kulture i tako svašta nešto. I ja sam to ponavljao jedno sat vremena, naravno dolazi taj moment da ja odlazim tamo. Ljudi, tamo je bilo 500 ljudi. Bez šala i bez zancije. I onda sam ja ukapirao da sam se ja opako zajebao i da to uopšte nije nas 50 ili 30. I mi smo došli svi tamo i ja sam sad, naravno, mislim, ono, kao malo umno dete, razmišljao da su oni sad svi frizeri, jel da? Naravno, skapirao sam ja tu, stojiš pa slušaš tako priča ono tebe, kao, znaš, pretvoriš se u Dumbo i slušaš tako sad priča. I ove, skapirao sam, mene tu nisu naravno svi frizeri, Bog hvala, i da je ta gospođa koja dolazi, u pitanju je Helena iz Slovenije, koja je mene posle, mislim, super draga i ja je zaista cenim i čujemo se i divna je i mnogo priča postoje o regrutovanju, ljudi rade na brodu i znam mnogo ljudi koji su takozvane agencije zeznule. Ovo je žena koja je stvarno ono što je rekla ispunila od A do Š. Nikome nije zezno, nikome nije, da izvinete, zajebao, sve što je rečeno je bilo tako i hvala je na tome i zaista je divna. Naime, da se vratim na priču, oni su meni ovako objasnili. Dolazi žena iz Slovenije koja će vas da ispituje, ona je 2 metra visoka i jako je strašna. Ona je žena stvarno došla kolima i ona je izašla iz kola i odala je taj utisak, kako bi vam rekao, opasne žene. Mislim, ona je prošla pored nas mrtva ozbiljna, niti je nekog pogledala, niti se nasmela. Sasvim odlično da se tresmeš više. I nas su uveli unutra i rekli su da mi sad posedamo za taj neki dugačak sto. To vam je ono ko na slavi, znaš, imaš onaj sto za 15 ljudi i sad mi svi oko tog stola, naravno, tu je kao bio neki video bim koji se postala posle, nije ni radio, nije ni bitno. I ja sam seo, sad kako je sto, ja sam seo tako odmah sa strane. Prvo mesto sa strane. I čutimo svi, jer niko su tu, mislim, okej, okay, neki ljudi su se možda upoznali ispred, ja sam naravno bio mutav, nisam znao nikog. I ja sad čutim i samo molim Boga da sve bude kako treba. Naravno, ulazi ona i seda do mene. Do mene. I šta ću ja? Kako ona pogleda mene, ja sam se ovako nasmeo. I molim Boga, mislim, da bude sve okej. Okay. I ja sam, meni se tu će dupale, to kao šmek, znaš, kako ona ove nešto priča, priča pa pogleda mene, i onda ja pogledam njegovu. E, i ona je naravno žena pitala, mislim, objasnila ukratko, sve na engleskom, objasnila ukratko čemu se radi, koje će biti pitanje, to su iste pitanje koje su nama bila predstavljena hotelu Slavija nekoliko dana pre toga, svi smo se kao to nešto spremili, i ona je rekla, samo vas molim da to ne bude odgovaranje na pitanje, znači nemojte onako bukvalno odgovarati, nego zamislite nekako pričicu da bude zanimljivije, užas još gore. I ja sam se kao spremio i presišavao u sebi, ona se okrenula ka meni i rekla, pa da počnemo od ovog dečka. Bar da je neko pre mene ustao. Da je nešto rekao da mi bude lakše, bar da ponovim. Ja sam ustao i držao sam se nekako, verovao sam u sebi, držao sam se toga što sam pripremio. Nisam se trudio ni da dodam, ni da oduzmem. Ja sam se lepo predstavio ko sam, šta sam, sve odakle dolazim, koliko sam ja frizer, želim na brod da idem da upoznam nove kulture i tako svašta nešto. I tog momenta sam ja začutao. Ja se samo sećam, kao juče da je bilo, da sam ja samo sebi govorio, progovori, šta god, samo progovori, jer meni je to trajalo, to moje čutanje je trajalo meni kao večnost. Ako sam čutao možda 2 sekunde, ali je meni to stvarno bilo kad imate tremu i kad začutite tako kao budale neke. I ja sam ja sam pogledao u nju i rekao, I'm the best. Ona se žena nasmejala slatko i rekla, okej, okay, možeš da sedneš. I ja sam seo, naravno, bila su tu, ljudi su nastavili svi, bila možda 30-ak u toj prvoj grupi. Da pričaju, naravno, svoju priču, zašto brodi, zašto sve.
Bilo oni koji su znali engleski mnogo gore od mene, bilo oni koji su pričali toliko perfektno da sam ja u momentu pomislio, bože, što sam ja došao. Zatim smo, mi smo prošli taj deo i došao je deo da mi treba da radimo na modelima. I ona je pogledala u nas i rekla ovako, sad možete da uzmete svoje modele i da pređemo na praktični deo. Vidi kakav model. Znači, okej, svi su kao ovo došla s drugaricom, ovo s mamom, ovo s tetkom, ovo povela, ne znam, babu, a ja sam, sad ne, niti ja imam modela. Okej, ja sam ponovno tu kao fan četke, pet ukosnica, sećam se ljudi, pet ukosnica. Nik lak, ma ništa, jednu četku, fen, češalj i pet ukosnica. Ja sam izletao napolje, ispred toga da je bila naravno grupa ljudi koji su čekali. I ja sam uhvatio neku devojku i rekao, znači ti sa mnom sad ideš i ti si meni model. Ona se izgubila, ja da ne znam ni što je došla ni što je pošla, ali kao je tako. Ja sam nju uveo unutra, mi smo svi postavili sve i ona je rekla da prvo krenemo finiranje na ravno. Znači, to je prvi korak koji vas čeka. Ja ne znam da li je to danas tako, ovako je bilo kad sam ja polagao. Ja sam krenula da finiram na ravno, ona je pogledala u mene i rekla, ok, možda ako sam jednom povukao četku ili dva puta maksimalno. Ona je rekla, ok, svi su pokušali na ravno, zato smo svi trebali da pređemo da uradimo lokne. Ja sam uradio, krenuo da obraćam četku za lokno, i rekla, okej. Okay. Ja rekao, o bože, nisam ništa ni uradio, mislim, faktički. I zatim smo trebali namestimo tu kao neku hair up. Oni to zovu, kao podignemo kosu gore i da to bude neka frizurica. U životu smo, nisam namestio bolju, nisku punđu za kraće vreme. Ali nikad. Ima sam pet ukosnica, ja to ne bi znam da ponovim, eto, iskreno. Ne znam ni kako se to dogodilo, pritom je devojka bila isfenirana već. Ja sam prelomio taj jedan pramen, imala je tonu laka na kosi. Ja ne znam što kako se to dogodilo, ni pegra, ni figara, ni ničega, samo ja prst i pet ukosnica. Ispalo je savršeno, ja sam tu frizuru završio za... Pa, nekih možda 30 sekundi. Ta doza adrenalina u meni je bila tolika da ja ne znam ni kako sam uradio, ali dobro da je to uopšte devojka glavu imala na ramenima do kraja. Uradio sam frizuru, ja sam se okrenuo ka njoj i rekao da sam gotov. Ona je pogledala i rekla, ok, možeš da izađeš napolje. I tako smo izlazili jedan, drugi, treći, peti, 30. Mi smo se izašli napolje i ona izašla napolje i ovako je pogledala i rekla kao prozvala je mene, Vladimira, pa je prozvala još jednu devojku, pa još jednu devojku, još jednog dečka. I onda smo mi mislili da smo mi ispali. Znači, zato što je nas prozivala. I onda se okrenula i rekla, svi ostali niste prošli, vi ste prošli. To je trenutak kada je meni bilo apsolutno sve jedno u životu. Ja uopšte nisam bio ni svesna da sam ja tu kao nešto sad prošao. Niti da nisam prošao. Bilo mi je super, rekla mi je da se vratim još jednom, da kao provežbam engleski, se vratim još jednom da popričamo. Ja sam otišao kući sav srećan, rekao da ja idem na brod, svi su šlugirali oko mene. I svi su bili kao, šališ se. Ja sam bio kao, ne, idem na brod, ali trebam da se vratim da kad provežbam engleski. Ja sam provežbao engleski kroz nekoliko nedelja, otišao tamo kao zapeta puška. Opet ispred nje, bilo mi znatno lakše i bilo mi smiješno zato što sam vidio novu turu ljudi koja je istraumira na isto toliko koliko sam bio i ja. I ja sam ušao kod nje kao prvi, ona se mene setila, ja sam ušao i ja sam počeo na engleskom otprilike kao oni najgori štreberi u školi. Znači, sve sam naučio na pamet. Aj, la. Ja sam sve to ispričao i rekao sam se vežba engleski, gdje imam dve profesorke engleskog i da je meni engleski kao maternji sada. I ona je pogledala mani na čistom srpskom. Odgovorila. Super. Tvoj engleski je okej, ali meni si samo ti jako simpatičan, pa sam htjela da te vidim još jednom. Veliki pozdrav za Helenu, hvala je na tome. Ja sam se vratio kući, tada sam dobio svoj mail. Mail je taj starter program, ajde nazvat ćemo to tako, gde vi dobijete korake koje morate da sledite pre nego što odete za London. Naime, radilo se o tome da sam ja treba da sredim svoju američku vizu, to je specijalna viza na vrh jezika, mi ja ne znam kako se zove. Nešto CDM, nemam pojma, da ne lupim sad.
zatim vizu za Veliku Britaniju, i treba sam srediti tonu neke papirologije, znači sve ono izvod matične knjige, da niste osuđivani, da niste hapšeni, da otkud znam, nemam pojma, diplome, sve, pa sve to lepo prevedete u sudu kod sudskog tumača na engleski jezik, pa se to overi, pa sad te papirologi. Ja mislim da sam ja imao jednu fasciklu koja je bila ovako debela, samo sa tim papirima. Zatim, vi polažete određene testove koje su na engleskom jeziku online. Vi dobijete te testove, dobijete vreme, kliknete tamo na start i onda položate. Naime, radi se o proizvodima koje ćemo mi tamo na brodu koristiti i prodavati. Pa ste vi sad dobili tu neku knjigicu, otprilike tu je jedno, a da vas ne lažem, 300 proizvoda. Nema veze s kosom, znači ima i veze sa frizerima, ali imate vi ulja za tela, mleka za tela, peelinge, fitness detox programe, facial kreme, nemam pojma ljudi dragi, znači 300 proizvoda koje sve treba da naučim. Za čega služi, koji je sastav, kada se koristim, preporuku, koja mu je cena, kog brenda, kod podbrenda, pošto je brend koji mi radimo na brodu većinski bio Elemis. Ljudi koji žive u Velikoj Britaniji i koji su možda imali neki kontakt sa kruzerom znaju o brendu kojem ja pričam. Ako ne znate, izgooglajte, Elemis je u pitanju, on ima tonu brendova, tonu proizvoda i sad tu ima 300 podbrendova, znači brend je Elemis, pa podbrend je Detox, pa u tom Detoxu 20 podbrendova sa 500 proizvoda. Naravno, položim ja to nekako. Znači, Bog zna, oni ti naravno ne kažu kojom ocenom, ali kao super, aj kao prošla si. Naravno, ti testovi, zatim sam radio američku vizu. E, sad će vas mnogo biti simpatično i zanimljivo. Mi smo svi otišli tamo, to jest, otišli tamo, čuj mene, došli za Beograd, pošto, ja mislim da u mojoj grupi, mi koji smo prošli, niko nije bio iz Beograda, čini mi se. Koliko se sećam, ne. Svi smo bili u nekih mestima po Srbiji, samo nije niko bio iz Beograda direktno. I sad dolazimo mi u Beograd. Naravno, nalazimo se sa Draganom, koja je radila sa Helenom, koja je žena iz Beograda. Nalazimo se ispred ambasade, američke ambasade, i ona nas sprema za ulazak. Znači, šta smemo da kažemo, šta ne smemo da kažemo, šta ovako, šta onako. Vi ulazite unutra, vas kinu otprilike do gole kože. Znači, ostave vam samo ono kao minimalno garderobe, sve vam oduzmu, osim tih papira koje vam pregledaju, vi sad ulazite tamo i dolazite do dela da dobijete neki broj. I sedate. I onda čekate da sad oni pokažu taj broj na tim nekim šalterima. To mene se strašno podsjeća na bankarske šaltere. Sve u staklu, kao u pošti, znači staklo gore, staklo sa strane, dole beton i ovolika rupa, znači tamo negde i staklo. I sad vi dođete do toga i mene kada su prozvali, ja sam otišla i meni je bio neki dečko koji je bio crnac. Mislim, žive, bože, bio, čuj mene. Okej, znači crnac je bio u pitanju i ja sam došla ispred, naravno, tad shvatite da u stvari kad neko počne da priča engleski jezik, kome je maternji engleski jezik, da vi nemate blage veze. I ja sam došla tamo i ja sam njemu ovako predao te papire kroz tu rupu i gledam. I sam se smejem, meni bilo sam se smejem, kao to prolazi svuda, da. I on je mene pitao, on nije pipnuo te papire, doslovno nije pipnuo, uopšte nije stavio prst na dokumenta. On je mene ovako gledao i rekao, zašto želiš da ideš u Ameriku? I ja sam rekao da želim da sam dobio posao na kruzeru, preko okeanskom kruzeru, i da želim da radim na brodu kao frizer. Sljedeće njegovo bilo pitanje, koliko žena možeš da uradiš u jednom danu, da sredim koliko žena? I ja sam tad uopšte, mislim, ljudi, to je moment kad vi ne možete da razmišljate apsolutno normalno. Ja sam tad njemu rekao ovako, 20. Ja ne znam odakle je meni uopšte za 20 izašao, naravno sam pričao na engleskom. I on je mene pogledao i rekao, dobio si vizu i uzeo one papire i rekao, viza će biti dostavljena tamo i tamo gde je već bio dogovor. I ja sam brže bolje pobegao s tog
od te rupe i ti tog šaltera, da se on ne bi predomislio. Sam sreće ne izlazim, naravno s kontom ljudi koji su bili stanom, neki nisu dobili vizu, prosto su bili odbijeni. E sad, kako ambasada Amerike funkcioniše, ne bi znao da vam kažem, ali ja sam bio vam zadovoljen njihovom uslugom. Izašao sam napolje, seo sam u taksi, idem na stanicu, vraćam se za Zrenjanin. Naravno, dolazim, možda taksi sam išao 5 minuta, ni toliko dve ulice. Meni stiže mail da je moja viza već na toj nekoj adresi. Znači, što je bilo meni nerealno. Iz razloga što, kako bih vam rekao, ja sam samo izašao. Možda je prošlo 20 minuta od tad. Ja sam zamolio taksistu da okrene auto i da ode na tu adresu. Ja sam bio na adresu koja je bila na drugom kraju Beograda kompletno. Kako sam ja došao taksistu, tako je došla pošta. I ja sam ušao i rekao da se moja viza tu nalazi. Oni su rekli da evo upravo je stiglo. Oni su mi dali vizu, ja sam otvorio, ja sam mislio da je odbijeno. Zato što... Prvo što sam pobegao kao glavom bez obzira, a drugo zato što mi je bilo nerealno za 20 minuta možda dobiješ vizu i ja sam otvorio i vidio moju vizu na 10 godina. I to je bilo možda najsrećeniji moment u mom životu i tada sam iskoristio priliku da odmah dam i britansku vizu, jer nemate vremena. Vama od maila koji vam je starter plan do leta za London imate 2 meseca, znači to nije... Samo britanska viza funkcioniše po sistemu da se pasoš šalje za Britaniju, viza se radi tamo i vraća se pasoš za Srbiju, tako da to mora traje minimum 2 nedelje. Dok vi sredite sve papire, naravno svuda se čeka i sve, tako da ta dva meseca sam ja još uvek i radio i meni to proletelo. Ja sam sredio britansku vizu. I dolazimo do tog dela da, naravno, ja, kao neko ko nije iskusan, treba da sedne prvi put u avion. Sam. Naravno, ja sam kupio najjeftinije moguću kartu za London. U pitanju je bio Wizz Air let Beograd Luton. Nisam letao na Heathrow, letao sam na Luton i moj let je bio nešto 5 i nešto ujutru. Sećam se da je to bio dan kada svašta vam prođe kroz glavu. Jednostavno idete i nećete biti više tu 9 meseci. Ostavljate hrpu ljudi, sebi meni dragim u tom momentu, iza sebe. Znači, nema, idem nazad. Dao sam 1000 eura. Dao sam 1000 eura, prodao sam dedinu njivu. Ako vas, mislim, zanima, verovatno, dakle, eto, mene 1000 eura. Prodao sam dedinu njivu u tom momentu da bi to sve platio. I ja sam imao divnu žurku. Oni su meni svi namestili žurku za moj odlazak i stvarno je bilo divno, ali prosto nije vam sve jedno. Znači, ja sa 23 kilograma i 21, ne sjećam se koliko mi je bilo dozvoljeno da ponesem, idem ka aerodromu i Bog znao ću li se vratiti prvo, a drugo, ako se i vraćam, vraćam se za 9 meseci minimum. 10, to je dok uračunate i akademiju. I meni je to, da vam kažem, nije mi baš bilo sve jedno, ali sam kao, mislim, bože moj, idem sad pa idem. I ja sam došla i seo sam, naravno imam ljude koji, imam prijatelje koji rade u aviokompanijama pre toga, radi dan danas, radili su i... oni su mene obavestili, pošto je zimski period, ja sam išao 1. decembra, čini mi se. Ili 1. novembra, bože, već se ne nesećam, nema ni veze. Znači, da li je bio 1. novembar, 1. decembar, ne mogu se setim. Nije ni bitno. Rekli su mi da je napolju dosta hladno, u Beogradu je padao sneg i da će oni prskati taj neki avion, nečim. Što je potpuno normalno, verovatno 90% vas je letelo do sada avionom i znate kad letite zimi da se avion prska nekim đavolom, nemam pojma. I ja sam ušao, seo, sve, bilo mi je super zanimljivo jer sam prvi put tad u životu video avion u prirodnoj veličini, seo sam u avion. I konstantno me je nervirao jedan zvuk, to je neki retardirani zvuk koji je dolazio, znači vi čujete motor kao kad sedete upaljeno kola. U automobil kad je uključen vi čujete to kao normalno, međutim ovo je bio neki zvuk koji je meni iritirao i dolazio mi, znači ovdje mi je bio prozor, odatle mi je dolazio zvuk koji je bio nešto kao pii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 i
zvuk koji nema veze ni sa čim, znači, apsolutno, i ja sam bio u fazonu kao, dobro, stalno me nešto me nerviralo, ali sam bio u fazonu kao, okej, okay, prvi put se ovio, ne moš pojma uopšte kako to treba ni da zvuče. Naravno, ja sam pogledao sve moguće emisije o padanju svih mogućih aviona na Nacionalnoj geografiji, zato što me to strašno zanimalo i tad mi je sve prošlo kroz glavu, ali bože moj. I komentar od Glamilda. I naravno, nas su isprskali tim čudom, sve je bilo super, ono kao levo, desno, gore, dole. I ja sam tad u životu stvarno prvi put shvatio, ali najozbiljnije, da imam jako veliki problem sa brzinom. Kad je on počeo da rola onaj avion po onoj pisti, ja sam, pa ja nas. Znači, uopšte ne mogu veoma objasniti kako to izgledalo. Ja sam se uhvatio za ono sedište, onako vezan, još pritom kad zna da moraš da se vežeš, što ti još gore. I onda, vezan, on je rolao taj avion i on je krenuo da uzleće, međutim, nismo mi ni uzletali, nismo se mi podigli, on je naglo zakočio avion i okrenuo avion na desnu stranu. I tada meni je tu bio prozor. Ja sam vidio da je nešto na krilima se ovako otvorilo, u stvari, za vas koji ste letali, znate da se krilo otvori, to je podigne se jedan zadnji deo, da kažemo, koji blokira vazduh da bi avion stajao. A za vas koji niste znali, isto kao ja tog momenta, ja sam mislila da je to polomljeno. Ja sam mislila da se nama polomilo krilo i tog momenta ja sam počela da vrištim u tom avionu kao da me neko kolje. Ja sam se okrenula oko sebe, svi su sedeli tako, normalno, kao da je to uobičajena situacija koja se događa uvek, svaki dan. Oni su svi sedeli, gledali u mene zgroženo iz razloga što, kao šta je tebi, otprilike. Ja sam vrištao, ja sam se preznao, ja sam mislio da ću da umrem. I mi smo izašli napolje, nije ni bitno, u principu bio je problem oko, naravno, kako se javio kapetan aviona i rekao da je računar u avionu pronašao problem i blokirao desni motor. I da ćemo mi izaći svi napolje, znači kad ćemo novi avion koji će biti poslat, ući ćemo unutra i ćemo za London. Ja sam zvao sve moguće ljudi, rekao da ja neću uopšte ni da idem, mislim. I brod i sve, ja da ginem, neću. Naravno, to je bilo mukotrpnih 6 sati čekanja na aerodromu u zoni gde ne smete zapaliti cigaru. Mislim da to je bio najgori moment u mom životu. I ja sam sačekao naravno drugi avion, seo sam unutra i dalje mi se pištalo, lajte. Kao, mislim, šta se ja pa kao razumem. Mi smo uzleteli, naravno svi avioni koji su mali avioni idu znatno višlje na gore. Veći avioni se podižu na ovaj fazon, mali idu ovako i mi smo leteli iznad oblaka kompletno. Sve je bilo belo, gde god da pogledam kroz prozor, sve su bili oblaci do mene i sve je bilo belo i ništa se nije videlo. I onda smo na pola puta se javio kapetan, oni se uvek javljaju tačno na pola i kažu koliko je temperatura, kako je vreme, gde prolazimo, bla bla bla. I on se javio i rekao, kao mnogo mi je žao zbog toga što se dogodilo jutros sa motorom, ali citiram. Ali kao što možete vidjeti, dragi putnici, sve sasvim u redu, mi se nalazimo u istom avionu, to je bila samo greška na računaru, nije bilo nikakvih problema sa desnim motorom i želim ostatak prijatan let. Ja sam sedeo i mislim, da li si normalan, sad ću da umrem. Mi smo sleteli u Luton, bilo je dosta loše vreme, ja srećam smo mi sleteli, sam izašao napolje, sam ja počeo plaću. Od sreće sam živ. To verovatno niko ne radi osim mene, ali ja sam bistro umiran tada. I to je bilo jedno moje, eto, iskustvo do te neke akademije. Zatim sam ja otišao na akademiju i definitivno jedan dobar deo je taj kada ja odlazim u YMCA, tamo smo bili smešteni i meni je to uvek bilo po onoj pesni YMCA, bla bla bla, i stalno sam baš sam bio tako nekako ponosan na tebe kad sam otišao. I ja sam otišao u YMCA, našao sam svoju sobu, to je, da ako se ne varam, neka vrsta doma za studente, učenike, kako god. Tamo sam vidio ljude koji su bili sa mnom, svi smo se nekako skupili, tamo smo učili i otišli smo na akademiju.
akademije, ceo London, generalno Engleska je dosta tmurna, dosta vlažna i dosta, zvuči glupo, ali stara u principu, takve su zgrade i takav je ceo neki fazon Engleske, Londona pogotovo. I mi smo otišli tamo i nam su predstavili naše mentore koji će biti. Naravno, vi kad odete na akademiju u Londonu, od vas očekuje, naravno, idete na pripremu za brod. Vi ste već gotov frizer, niste vi, ne idete vi tamo da učite da šišate, mislim, niti da fenirate, vi tamo idete da vam oni skrenu pažnju na tu neku rutinu, ukoliko nije baš perfektna, i da više naučite proizvode koje ćete tamo koristiti, način rada, ljude sa kojima ćete raditi, neke komunikacione veštine, timska igra, kako se ponašati u grupi ljudi sa kojom radite i tako dalje i tako bliže. I mi smo prvi dan na akademiji sve to upoznavali, onda smo imali određen deo za barbere, to jest za muški frizer. Ja ću mu baciti sličicu sada da vidite kako izgleda taj deo. To sam bio ja i to je vežbano na meni. Dosta smo se lepo družili, bilo nas iz celog sveta zaista na akademiji i bilo nam je divno. I na akademiji smo bili nešto ujutru od 8 do nekih 9 uveče, čini mi se. Imali smo i ručak i svašta nešto, baš je bilo cool. I tu su bili i ovi što rade tehničari noktiju, i fitness instruktori, i svašta nešto. I tada sam ja čuo da mi tu treba da budemo nedelju do dve. Mi smo se uveče vratili, učili smo dosta. Svi smo bili u tim učionicama velikim, zajedno, i bilo nas je dosta iz Srbije, i onako baš nam je bilo cool. I slikali smo se, i tražili smo Wi-Fi, i čuli smo se sa našima na Skype-u, i baš je bilo cool. Zatim smo sutradan otišli i imali smo neki prvi test tih nekih proizvoda i neke cancellation policy. To se sećam, znači u principu radi se o otkazivanju tretmana, kako se ophoditi prema klijentima. Ja se sećam da ja sam molio Boga da samo prođem taj test, jer meni je govor na engleskom, razgovor mi je bio kritičan, a pisanje, ne da Bože, nikom. Međutim, nas su, mene i još dvoje ljudi su bili prekinuli u tom testu i rekli da se obratimo u kancelariju, da odemo do kancelarije kod čoveka koji je glavni na akademiji, i mi smo otišli tamo, on je nam rekao da mi idemo to veče na brod. Imamo let oko 8 uveče i da mi idemo na brod. Ja sam bio u fazonu da mi ne pada ni na kraj najluđe pameti da ja opet sedem u avion. I ja sam tad njemu rekao, nema šanse, ja na brod ne idem. I on je meni rekao da, u stvari, poenta priče jeste da sam ja dobio brod i da je moje ukrcavanje, što ćete čuti u sledećem videu, je bilo na, Englezi to kažu Gibraltar, mi ga kažemo kao Gibraltar, i meni je to samo nekako zvučalo američki. I sama pomisla u mojoj glavi u tom momentu, retardiranoj, da ću ja da sedim u avionu 12 sati do Amerike, bilo kao ne dolaziš u obzir, znači daj mi neki brod koji je tu, ali ja u avion ne sedam. Onda on meni čovek objasnio, ustrpilo me zašto, onda sam ja ispričao svoju priču što se meni dogodilo u avionu, i tada je on meni rekao da ja letim business klasom, British Airways, da ta karta košta jako puno i da je moj let samo 22 minuta, što je jedno mestašce ispod, u stvari to je deo koji je podeljen na španski i engleski deo, i da ja idem veoma brzim letom, u principu kratko traje, da ću biti tamo. I ja sam rekao okej. I najzanimljiviji deo možda jeste taj što sam ja od uvek želeo
mislim od uvek želeo budalaštine, ali kada sam ja razmišljao o poslu na kruzeru, ja sam googlao aj kao kruzeri, mislim, i video velike bele brodove. I jedina firma za koju sam ja znao je bio Princess, Royal Caribbean i to. I ja dobijam brod koji se zove Queen Victoria, kraljica Victoria, kompanija Cunard. U život, niti čuo, niti zna. Ali bi bila samo poenta da taj brod nema crno dno. Znači, zato što me je asociralo na Titanic. I ja tog momenta, ja sam jedva čakao da on završi svoje njegovo izlaganje, direktorsko, da ja mogu da izađem napolje, uhvatim Wi-Fi i pronađem što, kakav je to brod Queen Victoria Cunard. I ja sam ušao i vidio da je on kompletan crno. Zatim sam kasnije skontao da je to replika, jedna od sestra Titanika, mlađih sestara Titanika, i da ima dosta stvari koje su replika Titanika, ali o tome ću vam pričati u sledećem videu. I ja sam zaista dobio jedan tretman sa strane kompanije, akademije, koji je bio odličan. Mogu da vam kažem da to je jedan od, da ne bude da laskam sebi, ali jedan od luksuznijih kruzeva koji postoje na svetu. Kruzeva, znači ne jahte, u pitanju su veliki kruzevi, kruzeri. Prekookeanski brod radi put oko sveta, znači to je ono što je tom brodu, ajde da kažemo, kao glavno što uradi tokom godine. Nije nešto velik, srednje veličine i crn. I ja sam zvala moju mamu i rekao sam da je crn brod i ona je rekla, pa dobro, ajde šta sad, sin, nema veze. Kakav god, bitno da ideš. I ono što je definitivno simpatično jeste da, ajde kao da završim ovaj video sa tom pričom, jeste da ja sam imao tu sreću da mi niko nije zeznuo. Sve što je u kompaniji bilo obećano, u kompaniji bilo ispunjeno. Tretiran sam sa strane kompanije zaista kako je trebalo da bude do ovog dela odlaska na kruzer. Oni su poslali meni taksi, ja sam imao bukiranu hotelsku sobu koja je bila king size bed, ludilo, spavaća soba, dnevna soba, dve terase, ludilo. Ja sam tada, eto, bio zvanično zaposlen od strane kompanije koja se zvala Steiner, kako god. Ja sam otišao za taj Gibraltar i imao sam jedno divno iskustvo, imao sam i vozača, imao sam i sobu, imao sam i hotel, imao sam zaista sve apsolutno na nivou. Niko me nije zezno, niko me nisam morao da dam više para da bi negde prošao. Sve što je bilo rečeno u cent je bilo ispoštovano. Sad to što sam se ja bahatio sa novcem, to je već moja lična stvar, ali prosto niko zaista nije tražio bilo kakav dodatni novac da bi me negde ubacio. I smatram da je to bio jedan odličan uspeh u mom životu. I u ovom rečenicom završavam moj video, nastavak kako je to raditi na brodu i kako izgledaju prekookeanski kruzevi ćemo nastaviti u sledećem videu. Nije teško biti na akademiji u Londonu, učite samo preparate koje ćete koristiti, učite rad sa ljudima, što je najbitnije, i pokazujete u stvari koliko ste dobri i trudite se da budete najbolji. I ja sam možda već na akademiji shvatio da je to jedan rat gde gazite preko svih da bi vi bili prvi, i to je tako. Znači, to je tako i priča, realna priča o radu na brodu vas čeka u sledećem videu, gde se bukvalno gazi preko najmilijih i najdražih samo da budete prvi. Tako da, i sve se vrti oko para. Apsolutno sve. Tako da, nadam se da se dopala ova priča. Ukoliko neko žele da ode na brod, ja ću vam rade volje poslati link
gde možete da aplicirate da idete na brod, ali sačekajte da prođe drugi video da vidite kako je to biti frizer na brodu i šta je ono što zaista se očekuje od ljudi koji rade i da li će se to vama dopasti ili ne. Postoji samo jedna caka, ako se već budete razmišljali o tome, moj vam je sledeći savjet. Ukoliko planirate da radite na prekookeanskom kruzoru da biste putovali, nemojte da idete. I ukoliko planirate da odete tamo i za nedlju dana uzgrnete milione, nemojte da idete. I ukoliko planirate da odete tamo i provedete nekoliko godina i namestite i kuću i stan, nemojte da idete, jer se ništa od toga neće dogoditi. Definitivno ćete putovati, ali ne onako kako vi budete želeli. Tako da, vidimo se u sledećem videu, ne zaboravite na subscribe, shareujte moj video da što više ljudi vidi. Hvala vam puno za svima koji ste zapratili na moj kanal. Ukoliko niste, znate što treba da učinite, ne zaboravite na zvonce, da vas podsjeti na sledeći video u kom ću pričati o radu na brodu, o svim brodovima na kojima sam bio. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!